Nakon validacije ideje ide strategija, a za to nam ponovo treba dobar prompt. Ja želim da naša strategija bude što jednostavnija, tako da ću da zatražim jednostavan plan, takozvanu to-do listu, gde se jasno vidi svaka instrukcija korak po korak. Upravo to i govori ovaj moj prompt koji vidite na ekranu, tako da slobodno pauzirajte video ako želite da ga pročitate. Ja ću još jednom radi demonstracije koristiti Whisper Flow, tako da očekujem da će biti neke greške. Kao što sam i očekivao, ima nekih pravopisnih grešaka, ali to neće praviti problem. Kopiramo ovaj prompt i ubacujemo ga u sva tri AI alata i čekamo odgovor. Evo ih odgovori, odnosno planovi, njih sam sve pročitao opet u pozadini da ne bih trošio vaše vreme. I sad ću samo odabrati jedan koji mi je najadekvatniji i to je ovaj odgovor od ChatGPT-a. Ponovo ste mogli da ih ukrstite i da vidite da li jedan od ovih planova ima nešto što drugi nema i da se možda dobije optimizovaniji plan. To bi značilo da ja ponovo kopiram ChatGPT-ov odgovor i Claude-ov odgovor u Gemini i isto tako da uradim za svaki AI agent ponaosob i da vidim da li možda je mogao da izađe još bolji plan. Neminovno je da ćete dobiti u najgorem slučaju isti odgovor, a najverovatnijem slučaju bolji odgovor, odnosno bolji plan. Tako da hajde da počnemo. Prvo što mi je preporučeno jeste da ispričam svoju priču, a ja da vam opet ne bi trošio vreme, imam već spremljenu jednu priču, tako da ću to i da uradim. Onda kaže da to pretvorim u CV. On preporučuje da koristim ChatGPT, a ja ću ponovo koristiti sva tri AI agenta. Otvaram novi prozor i otvaram opet ChatGPT, Gemini i Claude i svakog od njih ću pitati upravo ovo što sam dobio kao instrukciju. Uneću prompt koji sam već spremio, to je neki hipotetički CV i učinit ću ono što je ChatGPT preporučio, a to je da dodam ovo. Samo zapamtite da na neki način moramo da objasnimo šta je instrukcija, a šta je nešto što je drugačijeg formata. Ovo je jedna od praksi koja se koristi, 3 navodnika zaredom i onda možemo da udarimo ovaj prompt, pošaljemo ga, isto ću uraditi za Claude i isto ću uraditi i za ChatGPT i Gemini. U ChatGPT nalepi CV i napiši. Na osnovu ovog CV-a napiši tekst za jednostavan portfolio sajt sa sekcijama o meni, veštine, fokus, cilj, kontakt, ton jednostavan, ozbiljan, ljudski. Pošto smo mi već dobili CV u svakom od ova 3 AI agenta, idealno bi bilo da ja ne otvaram nove chatove, to mogu da kliknem ovde ili da ih samo otvorim u nove prozore, nego da ja samo nastavim sa njima. Sekvencijalni razgovor sa AI agentima, mi samo gradimo taj kontekst. Kada ovo ne bi bilo praktično? Kada bih ja počeo sa potpuno novim zadatkom, to sam uradio malo pre. Ovo je novi zadatak da on uradi nešto, a ovo je bilo planiranje. Ovde sam počeo sa novim razgovorom, ali sada, pošto se ovo gradi na CV-u, umesto da otvorim novi chat i da ukucam upravo ovo što mi je on doneo, ja ću samo da se nadovežem na konverzaciju. Tako da, samo ću da udarim Ctrl-V i da nalepim ovo. Sada ide generisanje HTML fajla, naravno nadovezujemo se iz istog razloga na ovu konverzaciju, tako da Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Kaže sačuvaj HTML fajl, tako da sačekat ćemo prvo da ih oni izgenerišu. U to vreme tamo ću vam nešto kratko reći o HTML-u. HTML je način na koji pišeš šta će se prikazati na sajtu, kako će da izgleda koje dugme, tekst, slika. To je kao da pišete Word, ali specijalno namenjen za vaš browser, odnosno za vaš internet pretraživač. Takođe će nam trebati hosting, mesto na internetu gde ćemo mi taj sajt da parkiramo. Kada dobijete ovaj HTML file, vi njega kad sačuvate na kompjuter, to je na vašem kompjuteru. Međutim, moramo ga negde objaviti da bi svako mogao da pristupi tom istom sajtu. I dobili smo odgovor, evo Gemini mi je napisao jedan HTML file. Vidimo, dobio sam odgovor i od Claude-a i dobio sam odgovor i od ChatGPT-a. Tako da sada samo ovo treba kopirati i sačuvati, kao što mi je preporučio ChatGPT i ja ću to da uradim. Možete ponovo pročitati ove instrukcije, nema smisla da ja to radim sada. Samo ću vam prikazati rezultate, odnosno otvorit ću ih pa ćete da vidite kako je koji napravio. Znači ovo je ChatGPT, pa ok, izgleda sasvim solidno. Claude izgleda možda čak i malo bolje, očigledno nam fali neka slika. Gemini možda čak i najprofesionalnije izgleda. Mislim da bih mogao da nastavim sa Geminijem.